ti mali iz prvog reda ćuti. Tek kad nađemo pečurkicu koju sigurno prepoznajemo, koju smo našli u knjizi, i još ako ima neko u vašoj blizini koji ih poznaje, pa može sa vama to da malo poradi i da nauči, onda smemo tek da jedemo pečurke. Pre nego što krenete u šumu, sad idemo u jednu laganu šetnju, ali verovatno će se neko od vas, verovatno će neko od vas poželiti sutra sa roditeljima ili sa školom da krene ponovno. Obavezno, kada se krene u šumu, na nogama mora da budu jedne šizme. I to, pošto u šumi ima krpelje i razno raznih buba, obavezno, čarape moraju da budu upasane ovako, odnosno pantalone, u čarape. Na taj način sprečavamo da nam bube i krpelji uđu i da nas se zakače i da nas zaraze. Sledeće, treba imati jedne jače pantalone. Jeste upasane? Tako je. Tako, naravno. Tako, naravno. Onda, sad ne možete imati svi. Potreba vam jedan gljivarski štap, zato što ćete ulaziti u žbunje i u šibljake, gde može da se sakrije neka, da vas ne plašim, može da se sakrije neka zmija, neki gušter ili možda škorpija. Ovdje ima škorpiona. Znači, kada priđemo nekom šumarku i nekom žbunju, štapiće malo razgrnemo da bi ta životinja koju ima pobjegla. Potrebna vam je četkica, da malo očistite pečurkicu kada nađete da vidite kako je. Potreba vam je obavezno jedan gljivarski nožić koji ćete nositi sa sobom. Potrebna je jedna korpica kao što čikaca nosi, u kojoj ćete stavljati gljive, jer se gljive ne beru u kese plastične, nego isključivo u korpice. I potrebno je, da ne zaboravim šta je najvažnije, pogotovo u toplim mesecima, letnjim, kada je mnogo vruće, potrebna je flašica vode. Ovo je gljivarska oprema. Ne mora sada. Ja vama govorim sutradan ili za sledećeg leta, kada se zainteresujete i kada budete u prilici sa nekim da krenete u šumu, da znate šta vam je potrebno da bi u toj šumi bili bezbedni. Kroz šumu se ne trči, ne juri i ne viče. Kroz šumu se ide polako, jer je šuma protkana raznoraznim žilama, puzavicama, biljkama u kojoj možete se sapletete i da padnete na neki kamen, na neki panj koji je ušiljen i da se pogledate. Znači, u šumu se ide kao mišić, korak po korak. Ja predlažem da krenemo sad, da? Ajmo.